Nećemo biti strogi, iako bismo imali razloga, nego ćemo radije još jedan put reći sledeće. Otački, prijateljski, bratski. Da se niko više nije usudio od onih koji se smatraju vernima i koje mi smatramo vernima, da priđu čaši nedostojni. Recimo, da su se trovali duvanom pre toga, da su ispijali kafu, da su doručkovali, da su ne znamo kakva čudesa nedostojna i nedolična činili. Da se nikada to više nije desilo. Reći ću i ostalo. Da niko ne ispoveđa. Niko ko je činio grehe, a svaki je smrtan, a nije ih ispovedio i nije prestao da ih čini. Među njima abortus, pušenje droge, kocka, pijanstvo, blud, krađe raznorazne, odlazak kod ukletih duša, izgubljenih duša, vračara i vračara, i redom, da se nije usudio da priđe čaši, jer će mu ona biti na sud i na osudu. Šta je nama, zašto smo se zaboravili toliko? Zašto smo zaboravili ime Hristovo koje nosimo? Šta se to s nama zbiva? Zašto je duh opao toliko? Zašto nam je sve jedno da li se radi o životu ili o smrti, vrlini ili grehu? Ne može biti sve jedno, nije sve jedno. Ili ćemo biti kako treba, ili nas uopšte neće biti. I kako je govorio stari patrijarh Pavle, koji je voleo srpski narod, koji se podvizavao za srpski narod, koji je jedini smeo da ga brani kad su ga svi napadali. Ako ne budemo kako treba, i ne treba da nas bude, i neće biti štete ako nas ne bude bilo. Ne igrajmo se spasenjem. Onaj narod koji se nalazi na istorijskoj pozornici i koji opravdava smisao svoga postojanja, koji vrši blagu volju Božju i postojanjem svojim opravdava smisao evanđelja, opstaće. Onaj kome nije do tih stvari, do neprolaznih vrednosti, sići će sa istorijske pozornice, makar to bio i srpski narod, koji jeste s jedne strane jedan od stubova koji pridržava vaseljenu, a s druge strane nema zla i nepočinstva koje ne čini i sebi ne dozvoljava. I ko je onda kriv? Zašto da ne pođemo od sebe kao najodgovornijega? Zašto da ne kažem da sam ja najodgovorniji za sve što se zbiva, a što je nevaljalo? Nemojmo se zaboravljati. Spržit će nas svetinja. Da se nikad nije dogodilo ovo što se jutros dogodilo. Ako je rečeno da smo carsko sveštenstvo, zar nam je to teško? Zar je to uvreda? Ako je rečeno da smo carski sinovi, zar to nije vredno poštovanja? Ako se vrline neprestano cene i samo one opstaju, vera, nada, ljubav, molitva, post, redom, zar to ne treba ceniti i poštovati i mreti i sata u sat? Mi smo hrišćani, mi smo na putu, ne zaboravimo to. Ne znamo šta će sutrašnji dan doneti i kakva iskušenja. Spremajmo se danas za sutrašnje iskušenja, doći će, neizbežno su. Svetu zlu leži.
nismo ljudi bez nade, nismo očajnici. Naprotiv, mi treba da tešimo svet. Mi treba da govorimo svetu: o svete, danas jesi, sutra nisi. Ne boj se, Hristos je vaskrsao. I o tebi se Gospod brine. O svakoj vlasi koja pada s glave. Mi treba da pronosimo svetlost. I so, ako so obljutavi, šta se zbiva s njom? Ako je svetlost koja treba da bude svetlost u nama tama, kakva je onda tama? I gde je onda naša misao, misija? I smisao našeg postojanja? Onima koji su pomenuti, koji, kao oni koji još nisu pripadnici tora Hristovoga, treba od nas da čuju i da vide. Šta treba da nam odgovore? Nećemo s vama. Zašto bismo menjali mesto i dolazili k vama? Vi ste kao mi, nema razlike. Tako govore neki muslimani nekim našim pastirima. Muslimani koji su dobroljubivi, čovjekoljubivi, pomažu u gradnji srpskih crkava. Pa se naš pastir osmeli da mu kaže: takav si, kakav si, činiš što činiš, zašto se ne vratiš veri otaca? I kakav je odgovor? Vratili bismo se mi da ste vi Srbi malo bolji ljudi i da imate malo više straha Božjega i da ste manje licemeri i da manje glumite veru i statirate i da se manje bavite nevažnim stvarima. Ko ispunjava Božje zapovesti, taj voli Hrista. Niko od nas da se nije usudio da kaže da voli Hrista i da voli bližnjega, a da pritom ne vrši zapovesti Božje. Ta laž će izaći na videlo. Kako možemo voleti Boga koga ne vidimo, a ne volimo brata koga vidimo? Odnosno, ići preko reči Hristove: ko vrši zapovesti moje, taj me ljubi. Ko ne vrši zapovesti Božije, vrši nešto drugo, greh. Plata za greh je smrt. Šta je trebalo jutros? Zakašljala se sestra. Trebalo je da ispljune sveto pričešće. Je li tako? Malo je falilo. Nemojte da gnevite svoje oce i svoje pastire koji žive za vas, podvizavaju se za vas, koji vam služi ljubavlju i u ljubavi. Nemojte se grešiti o ljubav. Pastiri ne treba da se pretvaraju pred vama. Treba da se pokažu takvima kakvi jesu. Šale nema. Ne možemo glumiti hrišćane. Moramo biti hrišćani. To nije lako. Treba krv proliti da bi se primio duh. Primili smo duha za badava. Nemojmo ga odgoniti. Jer će u nas ući duhovi ovoga sveta, a onda teško nama. Toliko je, braće i sestara, u koje je ušao duh ovoga sveta. I šta imamo? Najžalosniji je primjer. Da nam Bog da pokajanja, smirenja, krotosti, snage da vršimo zapovesti Božje. Zapovesti su veza sa Bogom. To je stajanje pred Bogom. To je živi život pred Bogom. Ispunjavati zapovesti znači živeti po evanđelju. Živeti po blagoj volji Božjoj.
ugađati Bogu i time pokazivati ljubav dece prema Ocu i braće prema Hristu koji je naš brat, naš spasitelj. Bog vas blagoslovio. Svako vam dobro dana.